I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Evo, kao što vidite, igrat ćemo ovoga ludog zabora. Aj čao, neću ja da čekam kaž meni vadi ga zove. Taj zove, pardon. Escape. Kad hoću stati, ja sam pomislio da će jedno napast. I evo, ja sam pao. Yes. Au, kako dobro igram. Bolje igram. Što je ovo? Kako tu ovdje možeš pasti, brate? Te, znači, toliko teško skočiti, bog te. Story. Vidjela kako smije. Ja, ovo je njegov bluzanac. Ej, ovaj ne može sad ići. Ovo je ono konac za zube. Pa što bi njegovi zuba. Onako sve zdrava hrana. Možda dobro pita jesu, ali pizza nije jedino. Ne, nisam ovo trebao raditi. Evo ovako sutra. Ja da sam onako išao, onda bi nama pao. Ja sam mislio da ću ovo možda isprve, a hoću da ne kažem. Pau. Dobro. Ma šta je dobro, Ne, uradio sam ono, to nisam trebao. Vidje srce, ko ova Roblox glava. Izašlo je 5-7 epizoda Roblox, već sad sutra neku drugu igru igrati. Možda vam se i dopadne ta igra. Sad samo što sam igrice snimao Minecraft, prvo sam Stumble Guys, mislio sam da ću zauvijek sam snimat Stumble. Dobro, pa nisam. Stumble Guys, Minecraft, Roblox, Slendera. Ajde kad pričam, pa ja čitao vrijeme gledam goru u zid, šta sam ja igrao. A kako nemaš kaj inako prije?
Jaj. Ja, da. Kako tu da pogineš? Pogineš, kako već. Pogineš. Sve traje pogini. Ove dvi su u isto vrijeme. Dobra je, pa ja igram preko telefona. Ne znam, ona stara verzija ABS, ja mislim da je. Nemaš nikako uvijek kućiti. Zato jer kod ABS-a moraš samo kad dođeš voditi, samo ovo zaustavi. Jer ovdje nemaš kućanci kako već, nije ti ovo telefon ili tako nešto. Pa je moguće za kraj listu. Da li vidim to tamo? Ne mogu ni vidjeti koliko je prošlo minuta. Šta? Ne. Please da mi nije izašao iz igre. Ne, dobro je. Dobro je, nije. Ne znam šta zašto je meni uvijek bilo ovaj ekran. Kad god nešto učinim, ja tako mi treba. Jer ja kad sam ovo prvi put počeo igrat preko laptopa, meni je trebalo pol sata i više. Sat vremena ovdje. Ja baš sumnjam da će ovaj joystick više preživjeti. Drugi put, sutra neću igrat preko joysticka. Ne mogu igrat tu igru preko joysticka. Samo mobile igrice ja ne mogu. A neka će biti mobile. Kako si mogu pasti? Kram te ubio kad moram tako kurti. Sam minuta. Zapravo 8. Možda video bude traja 15 minuta ili tako nešto. Tako ja ovo riješim, sve bog te. Vi ste mogli se napraviti palačinke do sada. I mogli ste se najstrog šta još ima nešto teško odjela. Mogu ste i napraviti se burek. Kako je to kod nas, kod Balkana. Preći ću to. Joj, ljudi, sam mislite da se pao ovdje, ja poludio. Još pola 11, ovdje. Mislim ja da je povodne tako to nego na večer, kako već. Evo ga, neki ima 2 srcita. Vjerovatno znate šta je ovo. Znam koja je ona godine 2014. i 15. Izgleda kao prava ova ovdje, kako se kaže. Ovo
Kolo i nešto tako slično. Evo, ovo je meni baš lako. Sašiti ja od neđe umre, pa onda kaže, ja, baš mi je lako. Ako ovo ispred pređem ja s krađe. Ej, ne istrelio sam. Šta on ovo pagamin staje, onako sam one ruke onako napravio. Onako kao mrzovoljen, kako već. Evo, ovo je nešto najlakše na svijetu. Ovo ko ne pređe, ja ga mogu ubiti nama. Dobro, ćemo droga, više ne znam šta pričam. A ovo ne liči, je se ovo da pomalo slabo liči na zuba, ali meni više počeo na ne, kako se kažu, kako se ono zove, evo, brokoli. Kako se ono zove? Uglavnom možda to neko u garaž, tako to nešto. Ja mislim čeljust, kako ono se već zove. Ne znam, tako neko gura zaključana čeljust, nešto tako blave. Ako ste gledali onoga Mr. Beana, ono njegov auto, ono zeleno, evo ga, ovo je kraj igre, jes. Mr. Bean, ono kako zaključava svoj auto. Ima ono... Ima ključ onaj zlatni, ja mislim. Napišite vi na YouTube Mr. Bean i to je njegov auto kako se ključava i eto, nama ćemo prebaciti to i vidjet ćete. Ono njegovo zaključavalo kako već. Na to, meni li podići na to je. Sam bedom 5 vidio, ova nema linca, lice kako već. A šta je ovo? Uglavnom znam da je ovo nešto baš dobro za udobno, tako to. Znači barem neki ovdje još par minuta jer koliko je ovo traje? Evo. 12:42 sekunde. Ništa ljudi, hvala što ste pogledali i čao.